Dobro jutro Andreja i dobro jutro svim slušalcima Radija Novosti. Tema kojom ćemo se baviti ovog jutra je mala matura. Pored možda sudbonosnog karaktera upisu u srednju školu ima i tu ekonomsku dimenziju koja se najviše tiče roditelja. Da li postoji alternativa klasičnom načinu ukoliko deca u matičnoj osnovnoj školi nemaju organizovane pripreme? A ovog jutra razgovaramo sa Aleksandrom Prokopijević, jednom od osnivača portala pod nazivom Mala matura, sajta na kom budući srednjoškolci online mogu krenuti sa pripremnim procesom. Aleksandra, dobro jutro i dobrodošli na Talas Radija Novosti. Odakle uopšte ideja da se pokrene jedan ovakav portal? Ideja je bila da pomognemo osmacima da se pripreme online za polaganje male mature i pokažemo im da mogu i na ovaj način da savladaju gradivo. Priprema za polaganje male mature preko sajta Mala matura je potpuno besplatna, verovali ili ne. Dovoljno je da se učenik registruje na našem sajtu. Posle te registracije već može da pristupi svim materijalima. Jednostavno želimo samo da pružimo učenicima mogućnost da se dodatno dopunski pripreme na ovaj način. Neki su se odlučili da se pripreme i potpuno samostalno uz pomoć nas, ali na raspolaganju su im naši profesori kojima mogu da putem maila pošalju pitanja, mogu da prisustuju chat konsultacijama, postoje live stream emisije koje emitujemo u određenim periodima, tako da učenici imaju profesora na raspolaganju, pored toga što savladavaju sami svoje gradivo. U ovom trenutku na sajtu su dostupni kurs srpskog jezika i kurs matematike. Vrlo uskoro će biti dostupni materijali za pripremu kombinovanog testa koji sadrži fiziku, hemiju, biologiju, istoriju i geografiju. Pored toga se pripremaju i mnogobrojne druge pogodnosti za učenike. Sada ono što je ove godine novina je da je već sada na raspolaganju Android aplikacija i da preko svog mobilnog telefona ili tablet uređaja se pripremaju sa bilo kog mesta i u bilo koje vreme, tako da eto i na taj način smo im pružili priliku. A šta o tome misle ljudi sa foruma Beogradske gimnazije, reći će nam Miodrag Sokić, predsjednik foruma. Moja procena je da mora imati 30 časova iz matematike i 15 časova iz srpskog, znači praktično to je nekih 40 časova, to je oko 50.000 dinara. Ja bih ovako to komentarisao, znači do skora. Osnovne škole nisu ni organizovale pripreme. Ako se pojavilo se u mnogim školama, čak i kao obaveza osnovnih škola, to je znači za pohvalu, za razliku od nekog vremena kada nisu uopšte organizovane te pripreme. Prema tome, osnovne škole su obavezne, one da vrše pripremu. Drugo je pitanje kog je kvaliteta ta priprema s obzirom da se tu pripremaju učenici u celom odeljenju. U svakom slučaju one osnovne škole koje to ne organizuju treba osuditi, jer je sada vreme tako da one moraju svoj deo zadatka ispuniti. Način postoji kao ovo što ste vi natuknuli, priprema mature preko interneta i ja bih tu dodao da tu đak ipak ne može se to tako naučiti sam sediš pa da radiš, nego moja bi preporuka bila da njih troje četvoro sednu i za računar i da i na taj način pokušaju da upotpune znanje. Ja mislim da je to jako dobar način. Kao što smo čuli, mogućnosti ima, na nama je da odlučimo i izaberemo najbolju. I za ovo jutro toliko od mene, Andreja.